radi telefon. Mhm. Jer mi smo bili na brodiću sa dvoje ljudi. Bio je stariji čovek koji je vozio i mlađi dečko koji je pomagao, tipa možda 15-16 godina. Ja znam da sam stavila telefon u ranac, ali u džep sa strane. Imala sam mali rančić i znam da je bio tu. Znam jer svaki put kad stavim telefon ili bilo šta u džep, proverim 5 puta. Tako da znam da sam proverila, znam da je bilo tu, znam da nije ispalo i u jednom trenutku primetim nema nigde telefona. I tačno znam cijelu rutu gde smo prolazili i ja sam tamo nekih 30-40 minuta išla gore, dole, tražila po onim tamo biljkama na plaži, gledala, nisam mogla da ga nađem. I onda sam shvatila, jer je to bio već kraj ture, Mhm. u stvari shvatila, oni su mi našli